Znači, primila si se? Pa ne mogu da verujem. Jesi li ti normalna? S kim sam se ja družila celog života? Bar sam prestala da patim. I javila mi se Nada. Pa Stijan će shvatiti da on mene voli i shvatit će da ja njega volim i sve će opet da bude super! Šta čutiš? Pa dobro, ja mislim da on tebe zaista voli. I mislim da će sve da bude super. Ali otkud ja to da znam? Aha! Vidiš da se zdravim razumom ništa ne može. Samo čarobnjaci mogu da znaju. Ajmo, pokreć. Ajde, pruži korak malo. Sijena, prst pred unosom ne vidi. Sam prećeš me, ajdi! Nemo! Osjećam vaše prisustvo. Ne mrdajte. Tako. Mirno. Okej. Super. Idemo. Jedan. I jedan, i dva. I tri, i hop. I hip, i hop. Idemo. Ajdi. Opusti trepavice, tako ispruži nokte, idemo. Nokti, nokti. I osmer. I hip, i hip, i hop, i hop, i hop. Idemo, idemo. Pusti čakru, pusti čakvaco. Pusti čakru. Oslobodi auru, idemo. I čarolija. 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 Ne sme da se prekine.